Nije lako nikako u životu skinuti 10 kg, pogotovo onaj ko voli da jede iznad svega, to sam ja. Jel' tako? Teško nam je baš. Slatki prit. Teško nam je. Ali, eto, uspeo sam uz pomoć, hvala Bogu, Zorana Pašanovića, sebe, ekipe koja je bila oko mene, uz pomoć dobre ploče. Da, uz ja pomoć, se nadam, apsolutno. Pretpostavljam i podrške porodice. Da, apsolutno, hvala Bog, pa normalno. Osim tih napora za slabljenje, da li ima još nekih odricanja u tvojome životu kada je muzika u pitanju, kada je tvoja profesija u pitanju? Ne, ne Bože, ne, nikada. Sve nikada, ostalo je nikada. Lijepo, da? Sve ostalo je lepo, jako, jako lepo, jako pozitivno, jako dobro. Jedini je problem bio, eto, ta dijeta koja je zaista ono bila... Rigoroza, nema dalje, ali kažem ponovo, evo, ovo je nekih mojih drugih 5 godina. Dobro. Znači, počnem sa drugih 5 godina, a što je jako interesantno, sa ljudima koje sam počeo i prvi 5 godina. Da. Zoran Bašanović, Zlaja Timotić i neki ljudi koji su tu uvijek uz mene i nadam se bit će. Biće još sljedeće 5 godina. Čuveno pitanje jednog mog kolege, doktore, kako je to biti majka, ja ću tebe pitati, Nino, kako je to biti tata? Predivno, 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 zaista. Tamarica nam ima sad 6 mjeseci. Pa dobro, da, jest, jest. I to je nešto jako, jako lepo i jako prijatno. Dok se ne doživi, to se ne da opisati, ili da? Pa, apsolutno. Ti znaš kako je biti majka, dakle. Ti znaš kako je to. Ja znam kako je to biti majka. Apsolutno, dakle. Pa divno je, divno je, zaista je divno i šta mogu da kažem, samo da sam presrećen i da je to nešto što se ne može opisati apsolutno u životu. Kada ćemo drugo? Ako čovjek ne osjeti. Pa... Dve godine, tri. Ja rekao, sad ćeš mi kažeš nešto ekskluzivno. Nema ništa. Ali već da ćeš nama opet prvima saopštiti. Pa, apsolutno. O ploči, naravno, kao što ste primetili, nismo ništa pričali iz jednostavnog razloga, zato što ploča sjajno ide i zato što je sjajno. Jer se slažeš sa mnom? Hvala ti puno. To kažu i ljudi iz PGP-a, to deba, brojke su tu, cifre su tu. Hvala ti puno. Pa ja samo ne bi o ciframa i o brojkama i ono, jer to po meni nije bitno. To po meni nije bitno, apsolutno. Meni je bitno, evo, da vidim, recimo, neki broj sabora, tako? Pa da vidim koliko su ljudi prihvatili te pesme i koliko te pesme ide. Ja ga nemam još. Zajmi ću ti dok se budeš odmarao, evo, to je najnoviji broj sabora. A gdje sam ja tu? Pa ću ti pozajmiti, vidjet ćeš. Hvala ti. Hvala ti. Hvala ti. A sada smo stigli i do naše čuvane rubrike To volim. Sada sam zbog tebe izgubila hemijsku, ali sve jedno. Ovdje smo mi pre emisije. Može. Evo hemijska. E, super, hvala ti. Pre emisije si se ti izjasnio šta ti to najviše voliš. Kada je spot u pitanju, spot koji ti se najviše dopada je spot Dragane Mirković za Zagrli me majko. Je li tako? Tako je. Dobro. Onda pesma koja ti se najviše sviđa je pesma Zlatiborske zore, Ane Bekute. Da, da. Pa je? Da. Ah, kako ja sve znam. Pa, priznajem sve, tako je. I najstyling po tebi ima, ajde sam kaži. Ana Bekut, naravno. Tako, čuli ste. Zahvaljujući Dejanu Miličeviću, verovatno je, koji meni radio spot i da ja deolujem kao da imam 20 godina ovako. Pa ne sad nešto starije ne izgledaš, sad bih ti dala 22 godine od prije. Hvala ti puno. Znači, one dve dodatne. Ali, pa dobro, sve to ima. A zato što je jutro, pa znaš, podršnja ti, pa ono. Ja moram pričati, ne volim ovako dnevne emisije. Ne volim u 12 se nađem u studiju. A kako? Mnogo više volim neko vreme od 8, 9, tako. E, dobro. Ali, Bože moj, šta? Ali, Bože moj, tako se mora. Tako se mora. Postoji uz nedeljni ručak malo da se zabavi narod. Hvala Bog. Naravno, sada ćemo vidjeti koje su dve nagrade u pitanju kada je naša igra Tražimo ulje za prisutna. Da vidimo, pa ćemo onda malo više pričati. To bi ja voleo. Jel da? To bi ja, da. E, jesi poslati kupon? Apsolutno. Pa nisam znao za to.
sledeći put, sledeći put prati, pa ćeš onda poslati. Ja moram samo da obratim pažnju našim gledalcima na ovaj ovde bazen koji je zaista prepun. Ovde ponovo imamo mali broj tačnih odgovora, zbog čega? Ja zaista ne znam, inače samo da kažem da je uljez u našoj prošloj emisiji bila Nadina Crna Pudlica, koja se šetala eto tako tu po studiju, pa je malo išla od jednog do drugog gosta i našim gledalcima, nažalost, je to bilo sasvim normalno da se u studiju prošeta pudlica. Pojeme neko tako, pa da, da, apsolutno. Ja ne znam zaista kako se njima čini naša emisija kad im je to normalno, ali moram reći još jednom. Pa verovatno moji, veselo i lepo. Pa da. Opušteno u svakom slučaju. Da, dragi moji, u svakom slučaju, u našoj emisiji možete očekivati zaista sve i svašta. Kao što ste videli, do sada su obično to bili neki prilozi insertnih filmova. Mi ćemo od sada početi nešto tako živo da unosimo u emisiju, a vi se potrudite, pudlice, naravno, vi se potrudite da pogodite šta je to.